jer niste smješni, vi da ste smješni, vi bi streamovali, a ne ja, retard. Ja, bravo, Denis. Ajde ovako, evo, prvo pitanje, ja ću, idemo delo. Evo, ja ću prvi, deset je, ali je reper. Znači, reper, ne ono jala buba i to da nego reper kao rep, ono, ulični. Dobro, to je slatko, ja bih voljela da mi piše pesma. Ajde i dalje deset, mislim, bolje da je deset, nebitno mi je. Dobro, ajde, ja ću sljedeći, idemo na izmenično, delke, može? Može, može. Deset je, ali muška fuksa, muška kurva. Au. Au, u teoriji je trojka, u praksi je dalje deset. Kako budala. A ga, ovo je isto pokretna bomba. Evo, donacija je bila, djelke, prekomentarići ti čekaj, to uleti. Koliko je... kakav retar, 1 euro, hvala, bit ćemo kulturni. Ljudi, i vi isto možete da ocenjujete. Da pišete u komentarima. Deset je... A ja pozdravim da imam što više komentara. Čekajte. Ajde, deset je. Čekajte, zarađujemo za ručak taj, polako. Hvala puno, Zorane, za donaciju. Šta? Možda možda da se zaradiš za jedan lajmo pomoći. Zaradili smo za tatar biftek sad. Ovaj, znači polako. Sad idemo na šopsku, sad za šopsku kupus. Mislim mi da ne zaradimo za taj ručak. Ne, ne, mora za čorbu. Ne, ne, biće. Biće, da ne bude, dodat ću ja, nek ide život. Ja ću letati malo. Zabrinula da ću morati da završim na tatar. Ne, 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 to vam pozdrav. Biće svega, svega. Okej, ajde, ti pitanje postavi. Ne, u stvari, ti si postavio. Ja postavim. Deset je, ali ne ide na žurke nikad. U fazonu je kao samo možemo na ručak ovo ono, ali ne bi nikad otišao na žurku. Tipu, brate, brate. Iskreno, ja baš mnogo volim da izlazim trenutno i volim da baš mnogo izlazim sa dečkom i da zajedno pijem. I ja isto. Ovo je meni, brate, ja ne budem sa dečkom koji neće sa mnom da izađe i pije. Znači, mora i da izađe i da pije. Pa daj, je mi. Meni mora da pije. Mora da pije. Au. Neka petica, šta znam. Sestica. Isto. A ne bi bila s njim. Dobro, ajmo dalje. Konkretan odgovor, ajde imamo sad sljedeće, da imamo šta je zanimljivo. Kaže ovako, 10 je, ali je malo bucka, znači ono, ima 130 i nešto kila, brat. Pa to nije malo, to je malo više. Koliko malo više, evo 130. Pa komandir je oko vi. Nemoj naći. Ko je mi, kako mi? Mi ne znamo iz... Komanda grada je komanda grada. Sram te, Miloš. Životinjom. Nije kao ja. Ne može da bude ko ja, to znači ovaki s jednom rađaju. 10 ja volim. Dva, ima 190. Pa meni isto ja ne volim. Tako malo deblje, tako da... Ja ne volim. Za mene je nula, za ostale nije. Ja ne volim da je prenebrao, ali kad nula. Dobro, nije baš nula. Nula. Šta je rekla, ali je ko? Ali kad je krupniji, meni je to okej. Pa volim ja da... A šta ti to sad bače? Pa ne smeta mi da ima stomak, recimo. Ne smeta mi. Meni smeta, na primjer. Dobro, sportski stomak ja tučem, nije, to je sportski stomak, vikend stomak, tako ga zovu. Delke, sad ideš na sljedeće. Pivski, tvoj je pivski. Pivski, sram vas, bilo život. Evo, imamo jedno pitanje koje se mnogo često ponavlja. 10 je, ali se drogira. Nula, znači protiv toga ste skroz. Da. To je respekt, bravo. Znate da bacite neki top. Biće, odlično, biće zahvalnica i lenta za polugodište i pčelica za ovo odgovor, svaka čast. Ajmo, Brko, ti sljedeće, nema šta. Ajmo. Čaj sekund, ljudi, bacite like samo, ima vas 2500 lajkova, peder, jel bacite like taj. Šta ste stisli, besplatno, ajmo brzo svi. Aj, nastavi, izvini. Mi nikad tražimo da nam lajkuju sliku na Instagramu, besplatno, ljudi. Ja, moš ovo, moš i ona moja. Deset je, ali je 170 visok. Ja. Ne mogu da budem više od njega, znači meni je to jedan. Pa nije niko kriv što ti imaš 2,20, ti jebem. Ja imam 172. Da je bar 100, ne može da bude niko ja. Pa ne može 170. Ali pazi, desetka je, nemoj da pocenimo tu desetku. Da je desetka 6 puta, zamisli ja više od njega. Pa šta da radim ako izađem na štiklama? Trojk. Morao bi da kupi Balenciaga Triple S da bude onako visok s onim Johnom. Može i univerzac. Deljke, ja moram još jednom doletim za jedno vanarno pitanje za Zaboravić. Ovo, piti. Zaboravić. Deset je, ali muzi, kopa peticu.
Starija petica, ono. Starija, to, ali vidi top, ono što je... Puna oprema, 2.0, dizel, 140 konja, kida, DSG. Da, čula sam. Rekla sam ti ime, ja se izvinjam. Jebiga. Ma neka si, šta se ti plaći ko je... Ono lažno ime. Marko. Mare, ajde. Ajde ti, Delke. Čej, vidio sam jedno dobro, stani. Šest je, ali ima smisla za humor. Vaš, znači, gledaj, ne smisla za humor kao general, nego vama je, tebi je presmešno šta god onda radi. Pa deset. Ja sam čak i imala jednu simpatiju koja je bila jedan, ali imala super smisla za humor, meni je bilo 11. Znači, ja vam govorim zašto treba da raskinem. I ona meni govori... Ne vredi, ne vredi, ne vredi, ne vredi, riba je luda, riba je luda, riba je luda, ne vredi. Aha, zna sve te stvari, ali Biljana, on je smešan, on je zabavan. Nemoj, ne, smešan lik je likom se smeju, a zanimljiv lik je lik koji je zanimljiv, razumiješ? Ja, zanimljiv. Evo, sljedeće pitanje postavio Bakica. Šest je, ali ima smisla za humor, ali nema love. A vidiš kako on to sad zakomplio. Tako ti, tako ti. Ja sam bolesna, ne mogu da skaču. Ima smisla za humor, ali nema para. Šta ti znači to nema para? Moje bio pa nema. Ono, nema. Nije nego ima, ne, ima on. Ne, ima on da te izvede. Ne, ovo situacija u kojoj sam ja bila je tačno ta situacija. Ali plus je bio ružan, plus je bio ružan. Pa čekaj, bro. Čekaj, prekidate plus, se! Plus sam vam kažem, plus sam mu pozemljivala pare za tikete, plus sam mu plaćala hranu, poslije ja sam zoračila baš. A onda još on zaradi pare u kladionici i ne vrati vanje ne njeme. On ode bez nje, humanitarci. Na Manchester se roka. Stelci u životu. Ne, baš ste humani, evo kaže, baka humani. Pođi mi na kola, pođi mi na kola. Pa i šta si ti radila pored njega, on ti sve uze jebote. Jesi mu i telefon... Ja sam rekao, Vanja, ti ćeš bankrotirati, molim te raskini. Vavana mu dala kao iPhone njena, uzela njegov Android kao. Ja dolazim kod njega, ovo mi odiš. Kod njega, kod njega, ne pođemo nigde, kao ja sam dala njemu kola. Ja kažem, molim. Kažu, pa da, ja sam njemu dala kola. Koliko ti para imaš, au? Jesi mu dala i karticu? Za bodove. Ne, ali sam uzimao i skidao sa karticu. Sam je skidao koliko je hteo za tikete, za aparate neke, ne znam nješta. Ljudi, ali bar da je bio lep. Nije lep. Nije bio lep, samo znači, je bio zanimljiv. Biksi, da ti je dečko lep... A to mi je zanimljiv. Kaže Biljana Vanja. Ne, Biksi, da ti je dečko lep, ali da ti traži pare za slot aparat. Jel to? Ja bi mu dala. Pa ne bih. Bolo bi me uvo, brać. A ne bi mu dala. Moje bio je što je tu ružan. A i nije mi nikto nešto da mi bude pretjerano lep. Samo treba da mi bude privlačan, ne znam kako. Bolje mi je da ima lepše telo nego fac. Ne, a jel se ti slažiš s onim što, znaš kada ribe na TikToku kenjaju i ovako, kao, ja volim kao ružnjikave momke, meni je to top. Jel misliš da ribe seru? Kao ono, da Kenjaju, volim ružnjikave, a u stvari nije do toga da li je ružan, nego je lik ružan, ali je kriminalac, na primjer, ima pare. Čekaj, aj ponovi, nisam da čula. Nije nego, riba kao na Twitteru, ja vidim kao, ja ne znam što se kao ribe loži na lepe likove, meni je top kad je kao lik ružnjika, ovo ono, jede govna, a lik ružnjika, ja vidim ko je lik ono, ima love, krimos, ovo ono, razumeš, ružnjika, kao ona napisala ružnjika. Pa da, ne, nije ni čudo što ti se sviđa ona ružnjika. Pa to, jel ti misliš da Kenjaju, jel Kenjaju riba... To je samo prevedeno 2, ali ima para, znači 10. Da, znači, to je prevod. Znači slamanje. Ali, u stvari, što je sedmo? Ovo su neki mislim. Da, ali, na primjer, meni iskreno, ja kad vidim ovako na ulici nekog lika, a nije toliko lep, nego je više onako... Ružan? Ne uvek, znači nije ružan, brate, niko nije. Ja sam ružan. Ali nije to mi ono savršen i to sve. Ja, brate, znaš, ono, ima ono nešto u tom, ne znam. Ne znam kako da mislim. Ima to nešto što bi ti kao videla ga lik prošao gay kvasi. I kao, joj bože, pa nije to lik. Ne vredi, ne vredi. Ej, znači gledaj, imamo par uvreda i
putem donacija za taj ručak i ovako putem četa da vam je kupatilo katastrofa. Šta imate kako? Ne, u kuhinji smo. Još gore, ovo je kuhinji smo. Ali ljudi, morate da shvatite da nismo kod kuće. Nismo kod kuće, nego smo u Crnoj Gori i stvarno nemamo gde bukvalno da snimamo. Ovdje je sve to najbolje. Delke. I ne, jasno. Šta je sad? Delke. Au, znaš šta je, vanredna situacija, hitno. Reci. Otvorim pivkan u burazeru i kako ona rekla, deti, ali i preko miša prosto mi crkne mi miš. Moj miš ti je crko. Nije tvoj, moj, nisam tvoj još stavio. E, da. Ali evo, brzinsko, jebo miš moj. Kaže a ovako. A djeli stavne dobro. Slušaj, deset je Ali tapka i stavlja komentare Bakin stan, uzela iPhone i otišla. Jo, Bože, pa nula. Lik, mislim, dečko da, da me komentariš. Pa šta ne izgleda? Pa kako ćeš ti to znati da radi? Pa vidiš. Pa znaš, vidiš, provališ ga. Provališ ga, provališ ga. Nula mi je, ako uopće nešto komentariše po TikToku. Mislim, šta moj dečko ima da komentariše, lupam, tebi Bakin stan. A dobro, uzela će iPhone i otišla, Bože moj, nema tu šta. Kaže, aj ove, šta ljudi pišu, je boleština. E, evo, ovo je dobro, ovo je dobro. Deset je, ali je fan Andrew Tate-a. Šta mislite o tome? Aj sad da vidim, aj sad da vidim šta mislite o tome. A znate kako, mi se delimično slažemo s nekim njegovim pričama. Jel? Ono o ženama kad kaže... Aj, čega? Ono za žene kad priča, jel se slažete s tim? Pa ja se s nečim slažem, s nečim ne. Vi se slažete aj. Kad kaže da muškarac treba da obezbedi sve ženi, to se slažete. Da, da. A u crkom i miš. Ne, jezivo, pa stavi moj majmune, jedan. Ne, ne mogu sad to. Ne, ja, ne treba miš. Ja, mi izgledi po TikToku dosta i znamo. Evo, na primjer, reci neku stvar s kojom, Biljana, ti, s kojom se slažeš od njega što si videla pošto izlazi. Šta je rekao, na primjer, da se ti slažeš s njim? Znači, ja, ko na milica u zaduti, neću ja nikome da se pravim. Ne, nema šta se pravdaš, nego reci nešto. Evo, ne znamo, ne znam što ti titiramo. A ne, mogu da ti kažem, ja ne pratim to, nego kad mi iskoči ono na TikToku, ali nije da nešto posjedim pare, to ne mogu sad ni da se setim. Dobro. Slala sam i manji. Okej, znači, evo, imamo još jedno pitanje. Čekaj me, prijatelj, dobre, prke, čekaj me. Šta ti postavljaš glupa pitanja, majmo? Nije, možete da citirate neki njegove... Evo, da, citirajte pa ćemo vam mi reći da se slažemo. Ajde, pišite neke njegove stvari. Evo, odmah iz glave, ko je bolje tvoj golf? To da čujem, Burazaru, da vidim šta mislite o tome. Ko je bolje tvoj golf? Kad je on rekao kao ko je... Pa je bolje tvoje... Bogat. Dobro, to je on kao rekao, to je montaža. Ajde, 100 slekova sad dobijem, bez obrata. E, deset je ali nevin. Deset je ali nevin. Ali nevin. Šta mislite o tome? Pa dobro. A dobro, šta? Naučit će. Znači, može, naučić. A? Naučit će. Znači, strpljive ste. Ja sam iskreno. Ja bi čak i voljela da mu budem prva. O, odlično, znači ja imam prolaz. Super. Ajde, sad ti Delke pitanje. Deset je, ali ima mnogo drugarica. Kao, znaš, izlazi non stop s nekim devojkama drugarica. Nije gej, jebot. Ne, Bixi, izlazite vi sve fuli, on ti danas kaže, e, ne mogu na ručak s tom, idemo na večer, ali na ručak idem sa Milicom, to mi je drugarica. I ode po nju, vozi je na ručak ovo ono. Ja bih rekao, baš ne, idem ja. Da, ja bih pitala što ja... A što ja rekao, ovaj si je opojila, jer nisam to pa. Ja bih rekla što ja ne mogu da idem sa vama, ako ne idem ja, ne možete ni vidjeti. Ne, ja bih rekla, je dobro, to sam i ja ništa nervnije večeras i... Znači... Okej, okay, idi ti na ručak, kao smislio nešto, ali za večeru nemoj da si spalio, jel to? Ili bih ja namjerno isto otišla s neke drugovima, baš me briga. I to bih pred njim pozvala i dogovorila. Evo, ja ću da ispadnem korektan kako ide Instagram od ove desne. Imate pravo da kažete vaš Instagram da vas zaprate ljudi jer se nekima i sviđate za promenu. Za razliku od inače. Pošto većina vas ne voli baš po komentarima, ali... Ali ne volim vas, ali se slažu sa vašim mišljima. Mišljate, samo želite da mi napišu neki hate komentar, tačnije da nam počne preteć. Kaže, deset je ali ćelav. E, pa ja volim kad je celo dečko nekad. Pa ja nikad nisam ni imala. Nisam znala, ali volim gotovim kad je celo. Jel više volite da je ćelo? Pa ja mi jel više voliš da je ćelo i tetovaži ili ono kao malo... Ja volim neku frizuricu. Ko čoda, ko čoda 19 stava? Ko? Čoda 19 stava. Ne, čodina frizura mi se nasmiša. Ono, ova... Čodina malo ko... Gej.
za osnovnu školu. Kaže baka, Biljana voli ćelave, ništa novo. Nije, kaže, nije, Biksi, kaže, Biljana voli ćelave, pa nije, ja koliko znam, ne voliš ni ćelave. Nije, ja baš volim neke fancy za frizuricama, odakle ti za to? Ne znam, tako baka kaže, sad to je... 10 je, ali brije noge. 10. Može i da depilira, 10. Ne, ona... čak može i bolje da depilira. Ali, realno, evo, iz vašeg iskustva, ko depilira noge, futbaleri, jel da? Ne, pa evo, moj dečko depilira noge, nije futbaler. I moj bivši dečko. Ali je sad. A da nije dvocevka možda, a? A što, što depilera? Komandire, zar ti ne gotiviš mog dečka? Goti ima tvog dečka, nego nešto je to meni sumnjivo, kad briju noge ili... Ne, nego pitam, ne, ja nemam ništa protiv, samo da objasniš što. I mene isto to zanima, ali briju do kolena ili idu skroz do pička kad lik... Meni je jedan drug u osnovnoj školi, mi smo ga zajebavali za to. Ja sam ga pitao što to radiš i on trenira atletiku i rekao da bi bio brži. Jer kao, dlake stvaraju trenje. Dlake stvaraju trenje, pa rekao da vidim samo što. Meni nije to loše, nego da pitam samo da znam ako je nešto dobro da brijem i ja. Ne znam, meni ja mislim da je to dobro. Ja ne volim kad vidim da je muškarac manjav. Pa ne, ko to voli kad ti dođe buraz ono Hong Kong? Ne voli to niko. Nije Hong Kong, King Kong. Do, mislim, i meni je jezivo malo ono kao pazus i ovo ono neke neprijatne situacije to, ali brate, noge ono, to mi ne deluje ko maljav. Ne, ne voli stomak, ni leđa, ni noge. Znači ne, gledaj, stomak, leđa, pazus i to vas razumem. Ali za noge, šta, kako da ne budu maljave noge? Šta? Noći šorts dole. Pa dobro, ajde noge. Malo mi je ono, znaš. Ali kaže, ovaj, tri je, ali 22 crna baka, kaže. Stvarno, jel može neko noge? Nemoj. Na to ne može. Nemojte, preskočite slobodno. 10 je, ali je maloletan. Ovo se zagrcula, ovo za malo da izgine. 10 ali je maloletan, brate, nek to Bogdan odgovori. On zna. Pa to je pitanje za njega, nije za nas. Zna i ova da zabiberi Biljana, biberi Biljana. Ovo je zajebanci ošte burazeru. Ljudi, bacite like, 3000 ljudi, skoro 1000 lajkova, jebe vam sve. Kliknite mrtvi live, najjače. Like, evo stižem. Mi se pomera. Lako. A Bogdane, ovo je bilo baš neprijatno. Idemo sad, kaže, 10 je, ali glumi kriminal. Glumi, ne, glumi, veliki naglasak na glumi kriminal. Pa nula, minus 10 da mu se smeju svi. On ti dođe, lupam, idete na free, on kaže, kao ja ti znam ove one, kao ja znam ovo, kao to ti je sve rešeno i vi uđete unutra i ono lik prođe pored njega, ne javimo se. I posipa mi, vrate, po fake Rolexu moment. Da, i pokvari mu se sat i on ti kaže kao pa nije do toga kao ovo. Jezivo, nula. E šta misli o tome kada imaju kao fake satove, šta misli o tome? Pa ne znam, ja nikad ne mogu ni iskreno da provalim kad je fake. Ne, ali da znaš da nosim. A da znam, pa neće ti niko reći da znam. Neće niko reći, znaš, ovo je fake. Ne, naravno. Ne, kako neće, imaš ti iskrenih ljudi, ono kao... Nije nego gledaj na primjer... Ne, ali momci se mnogo kompleksiraju na to i da se njih nosi fake stvari. Hoću da ti kažem ja, na primjer kada nosi Rolexa i naš onaj, ono, narukvica. Ona treba da ti bude u liniji ovako, ali ako se onako, znaš, talasa gore dole... Baš ti je dobro objasnio, to ti je fake. Gdje se ta lasa. Ima, ne, zna. Ali ima nekih načina i Burez da ti dođe drug koji ima original i da ti kaže... A ja to hvatam ga za ruku i gledam, jel mu se... Ne, ali da znaš, da saznaš da nosi fake, znači... Ima Rolexa, fejka, razumiješ? Mi smo u kupatilu, ljudi, u Crnoj Gori smo ovdje, jedino možemo da snimamo live, znači ne smrejte se. Ne, zajebi ti njih, to ljudi trolaju. Pa evo ti ga prvi baka praze, to prije Mara. Nije, pusti ti baka voli. Pustite baku, čula sam da si ti donator, da voliš da pokljaš ljudima pare, pa ti dođe da mi renoviraš ovdje kuhinju u Gori. Da možda kuvaš. Doniraš ću onda. Slušaj, evo, kaže 10 je, nije bože 10 je, petica je, ali zna da kuva. Pa isto vam boli me uvo, ne, ja isto... Mi bi da naručimo, mi bi u restoran kao, koga jebe što zna da kuva, jel? Ne, ja volim da ja kuvam dečku. Ljudi, ali lupam, to ti je kao da mi kažeš, Peć, jel lepo peva, mislim, super što lepo peva, ali šta ću tu meni, ne treba meni da peva. Ne znam ja, možda ti uradiš, da zvoceš nešto.
Ja se mislim, voliš ti pasu, dobro da spucaš, ne znam, ja pitam. Pa dobro, ne, to mu je plus. Šta si rekao, pet je. Dobro, pet je. Pa šest. Dobro, šta će mu? Možda super kuva, ali ga mrzi. Pa ne, ajde je Uroš Živković pa da zarađuje kao ono, znaš, nego ono, da, šta mu da. Znači. Dobro, razumem je, razumem kaže, je. Kaže, deset je, ali u krevetu, ono, petica. Ne odgovaram. Znači, loši u krevetu. Aha, dobro. Ne, gledaj, nećemo da budemo vulgarni sad, ali... Dobro, nećemo. Ne, gledaj, ja ne želim da budem vulgaran, taman da prokomentarišam ovo dok ne dođe baka seljačina. Znači, a seljačina dolazi? Da, znači, da pitam, jel vam to presudno, jel vam to smeta kada je neko loš u odnosima, jer znam ja, evo, na primjer, ja prvi znam da je to devojkama mnogo bitno, i da li bi ti prešla preko toga... I ako bi, zbog čega? Jer, jel te, nećemo da se lažemo ni muškarcima, ni ženama, ono, nije to nebitna stvar, realno. Znači, ono, treba s nekim da provodiš, da budeš u vezi, da provodiš mnogo vremena, ovo, ono. Da li to smeta i da li je to bitna stvar u vezi i da li se lako prelazi preko toga ili ne? Pa, bitno. Mislim, možete ga za komplikovao, izgubila sam se na pointi i na sredini. Ja se tresam pa, ceo. Pa, meni je bitno, ali ne bih sad raskinula, sad koliko... Da. Ali ne bi raskinuo, ali ti svaki, na primjer, rodiš im na more, raskinuo ono svaki... Raskinuo ti pa za 2 mjeseca. Tako je baš loše. A šta mislite? Može koliko da bude loše, ljudi. Mislim, ne, na šta me zanima, šta mislite, ajde kao mimo toga 10 jali, šta mislite recimo tim kao nekim, imaš dečka, sve super ovo ono, ali voli, malo se javi drugarici, malo story, pa tako je drugarici. Koje drugarici? Pa... Koje, njenoj ili svoj? Njenoj. Šta njenoj? Šta, ble, s Biljanom u vezi i javi se Vanji, kao je desi, kaže, stira ta dečka. Ne, imaš dečka. Dobro, pa moj dečko je sa mnom u vezi, ali se legitimno čuje sa Biljanom, ono, dobro, ne, ne, pa dobro, budalo, pitaj kako si Biljana, ne kaže, je Biljana, mogli bi ti ja na ručak, kao bez Vanje. A pa nije rekao šta se čuju. Pa, misli na to, misli na to. Nemoj, nisam vam precizirao. Ne, logično, tvoj dečko je faca koji se javi da je pita kako je to, ali ne ono, je bilja najmo kao na večeru kad se vratiš u BG bez vanja. Pa ne, niste rekli to, rekli ste javljaju. Nisam na to, da, tako, javlja se, mi ne znamo što, znači malo izađu pa malo budu pogled. Da, naravno tako. Da je, ne, a znači ne radi vas taj na to, na neki gaz da vam je to još... Naravno da ne, bomo me sačuli. Evo ga Čodin drug nam šalje 10, ali ostala kući da lajvuje. Čodeks bolesna sam, jebote. Da li nije Čodeks? Gde vam on šalje? Ja ne vrlo da ću izaći isto. A javlja vam se privatno, aaa, likuj majmun, zajebajte majmun, alo, mali majmun. Mali je bezobrazan, samo tako. 10, ali ne koristi dezodorans i dođe ponekad kad je smrdljivo, onako. Ali tukne kao bravče. Ne koristi i dođe kad je smrdljivo. Da, tukne. Pa kao ono, ne vodi računa o higijeni. Naprimjer, znaš ti mi se preši? A, ne vodi računa o higijeni, pa ne može jedan od nula. Ne znam, imamo to od nula do jedan od nula. Jedan, jedan od jedan. Ne, gledaj, evo ja ću...